Ministre, može samo jedno pitanje, može. Po prvi put ove godine voz je stigao na vreme. Da li je to zato što je ministar bio u vozu? Znači, su rekli ljudi u vozu, rekli su da ide na... Ne, znači šta, mi kad smo gledali kakav je red kašenja bio, nije baš to tako kao što vi kažete. On se značajno smanjio prethodnih godina. Tako da trudimo se zaista da ispoštujemo maksimum dinamiku i napravit ću jedan mali klip gde ćemo pokazati ljudima kako je bilo raspoloženje ljudi u vozu, kako su zadovoljni novim kompozicijama, tako da nisam baš siguran da ste u pravu. Sastanku sa predsednikom opštine, sa direktorom Puteva Srbije, sa gospodinom Krstom, definisali smo da krećemo u radove. Odmah smo krenuli na ovih 13 km, mesna zajednica Makovište, seča reka kreće brzo, Brajković je već krenulo, čini mi se, i mesna zajednica Varda, to treba da krenemo koliko se ne varam sutra, je tako? Tako da, zaista smo ozbiljna sredstva izdvojili u investiciju u ove lokalne puteve, praktično to je skoro trećina opštinskog budžeta na godišnjem nivou. I ne samo ovde, i ne samo u Zlatiborskom kraju. Želimo da investiramo u putnu infrastrukturu, ne samo u strateške pravce, nego i u lokalnu infrastrukturu i želimo ljudima da poboljšamo kvalitet života i na tome ćemo se fokusirati u narednom periodu, jer prošle godine nam je zaista korona pokolebala nas i ukočila nas, je ceo svet je zavijen i ukočen u ovoj krizi. Mi moramo sada da damo gas i da budemo agresivniji u ovim investicijama. Što se tiče ove putne infrastrukture, trenutno se radi 4 km puta, to je prva faza, to je od Makovišta ka Kosjeriću. Idemo od sela ka gradu, a ne od grada ka selu. Nadam se da je to u ovom trenutku zadovoljavajuće za ove meštane, jer je putna infrastruktura u katastrofalnom stanju. Imamo obećanje ministra, obećanje direktora puteva da to nije kraj. Ovo je samo početak, jer je tek počela građevinska sezona i nećemo stati na ovome, nastavit ćemo dalje. Pa imajući u vidu da je dosta lepo vreme, da kažem, za ovo doba godine, da smo radove počeli na 4 deonice, 4 mesne zajednice i po planu koji nam je dao gospodin Drovnjak, direktor javnog preduzeća Puteva Srbije, za 2 meseca bi trebalo da završi. Jer asfalti kreću u aprilu mesecu, obzirom da ima hladnog vremena, najavili su ovih dana, neće asfalti biti, ali sve pripreme do aprila za asfalt će biti gotovo. I računam za 2 meseca biti gotovo.